Samo oni koji odluče da se bave vinogradarstvom znaju koji ih posao očekuje. U narodu poznata izreka vinograd je veliki gospodin, očekuje svako ko odluči da se bavi gajanjem vinove loze i proizvodnjom vina. Tek onda kada stignu prvi plodovi, oni najuporniji znaju zbog čega su rešili da se bave vinogradarstvom. Da bi od zaborava otrgli krajeve u kojima se vino pravilo još od vremena cara Lazara, udrači nastavljaju obnavljanje vinograda. Okupljamo se ove godine, kao i prošle godine, u Rubinu. Nažalost, naše prostorije nemamo, nadamo se da ćemo baš, evo, i dana vode se pregovori da dobijemo taj novi naš dom kulture, gde će, pored ostalog, da proslavljamo i te naše zajedničke proslave. Da, ono što je za ovu godinu interesantno, obično Sveti Trifun pamtimo pod snegom, kad se reže vinograd, kad se obavlja seča rezanje kolača, a sada malte ne prolećno vreme, gotovo 20 stepeni. Pa evo vidite, u letnim jaknama smo praktično, malo da nije ovog samo vetra, ove godine Sveti Trifun i uopšte čitava godina je više nego zahvalna za rezidbu, nažalost nije dobra za naše našu svetu lozu, da kažem, vinovu lozu, jer po narodnom verovanju, kad na Sveto Trifun pada kiša, kad je magla, kad je ovako, bit će rodna godina, nažalost, ovih dana smo svedoci da je više nego toplo i kao da nije vreme ovo koje jeste, tako da nadamo se ipak da nešto ne ostvari se ta verovanja narodna zbog našeg budućeg prinosa. Da, mi smo sada u podnoru Ujevice, celo udruženje radi uz pomoć entuzijazma nekolicine ljudi, tu su i oni vikendaši koji su počeli da se bave vinogradarstvom, tako da sve više ljudi se okreće ka proizvodnji vina. Pa evo, tradicionalno, mi smo, kažem, nas desetak to pokrenuli svojevremeno, međutim, na našu sreću uključuju se i vikendaši, uključio se i jedan dečak, evo, ove godine je porano negde bez malo 5 hektara za nove vinograde na Rujevici. Evo, to je odavde prava linija na 2 km. Porano je već 2,5 hektara. Gore iznad selskog groblja isto još 2,5 hektara. Prošle godine zasađeno ovako solidna jedna površina pod vinogradima. Tako da nadamo se da ćemo, eto, za koju godinu bukvalno drača da pleni, da budu možda za koju godinu i parkovi pod zasađeni vinovlozom. Da, praktično se vraća vinova loza na područje Drača i Divostina i na ceo ovaj prostor. Znamo da su ovde bili Lazarevi vinogradi još cara Lazara. Koje sorte su uglavnom pogodne ovde za sadnju? Praktično ovo je, vinogor je bogom dano za sve, apsolutno sve sorte vinove loze. Međutim, neko iskustvo i moje i ovih mojih prijatelja koji to rade, da su francuske sorte još uvek bez premca. Pogotovo sorte kao što su od crnih sorti, da navedem, Cabernet Sauvignon, Merlot, eventualno Frankoku. Sigurno ne smemo da zaboravimo ni naš standardni prokupac, kako je ovde zovu kamiličarko. Od belih sorti prednjači sigurno Chardonnay, Rajinski Riesling, Italijanski Riesling, Sauvignon Beli, tako ima tih sorti. Da se vratimo i na našu tamjaniku, evo prošle godine zasađeno jedan dobar deo od par stotina čokota tamjanike, naše stare župske tamjanike, tako da, eto, borit ćemo se da kažem da ovde niknu mnogo novih vinograda. Da, nam ostaje da vam i pored narodnog verovanja, što smo ovo pričali o tome kako će vreme biti za Svetog Trifuna, poželimo dobar rod ove godine. Hvala vam, u svakom slučaju mi se nadamo, ono što kaže da se prekrstimo, nadam se da će sve to da bude onako kako samo možda poželimo. Ovih zadnjih godina je bilo više nego lepa berba, tako da živim u nadi da će i ove godine to bude tako. U nevelikom selu Drača već 12. put se obeležava Sveti Trifun. Ne slučajno, jer je još u srednjem veku ovo podneblje obilovalo vinogradima. Sada ima 50 domaćina koji iz godinu u godinu proširuju površine pod vinovom lozom.